Ispred fabrike 1. maj ponovo okupile kolege i bližnji radnika stradalih u požaru koji je pre 5 godina zahvatio glavni pogon. Radnici koji godinama nisu dobili ni platu ni doprinose uporno zahtevaju hapšenje. Treba da batalimo ovaj naš sastanak. Vrijeme je da uzmemo otpremnine i napustimo fabriku. Vi ste be obične kukavice i izdajnice, te to iste. E, a to vam majmun mi reče da umeš be da gledaš u karti i salivaš travu. Bez travu iza glave, bez travu iza kuće, da ne pređeš nigdje reku. Sad nam treba apsolutno tišinu. Cecu. Prostite nam. Može biti satira, može biti i vizija. Zanimljiv je ovaj deo. Dakle, videli ste trailer za film Radnička klasa ide u pakao. Reč je o crnoj komediji sa elementima trilera i horora koja je na ovogodišnjem festu pobrala fantastične kritike, pobrala i neke nagrade. Ovaj novi film reditelja Mladena Đorđevića sutra započinje svoj bioskopski život i tim povodom večera su među nama članovi glumačke ekipe Olivera Viktorović i Ivan Đorđević. Đudi, dobroveče. I dobro mi došli. Hvala najljepše što ste ovde. Dobre e sad, večer. Da iskoristim samo trenutak i da se naslonim na razgovor koji sam imala sa mojim sagovornikom, a slušali ste ga, bili ste ovde u studiju dok smo pričali. Olivera, da vas pitam, znači, mi u Srbiji već imamo otvorenu temu svega ružnog što se dešava ponekada, jeli, u vašoj branši. Počelo je sa Milenom Radulović, sa Ivom Ilinčić, posle Anđelom Jovanović, Danielom Steinfeld u sredini. Evo sada vidimo sličan skandal bruji u Hrvatskoj i jedan od njihovih najpoznatijih reditelja je upleten. Kako uopšte komentarišete slučajeve ove vrste? Znate šta, ja da, prisutno je nasilje, pogotovo, ja sad ne znam, mi pripadamo jednoj branši i ja znam da ga ima. Da je prisutno i nije to samo sada. Bilo je toga i ranije, samo se o tome nije bilo dovoljno hrabrosti da se o takvim stvarima progovori. Mene iskreno raduje što se o tome sada govori. Ja sam s koleginicama radila jednu predstavu o nasilju, uopšte o nasilju, i psihičkom i fizičkom i tako dalje, uglavnom nad ženama, jer mislim ja sam žena. Ne radi se ni o kakvom velikom mom feminizmu, ali prosto smo slabiji pol, fizički slabiji pol. I ja, neko je rekao, ja mislim za Danielu, sad više ni ne znam, pa da li mora da je koketovala ili ne znam šta, ili šta su čekale do sad u slučaju Miki Aleksić i tako dalje. Nije lako progovoriti u društvu u kome mi, uopšte na Balkanu, o tako nečemu, jer mi nekako nosimo to, taj neki patrijarhat. Ja sam se 2-3 puta u životu, premda mislim da imam neku mušku energiju, životnu mušku energiju, ako bi se to tako nazvalo, u smislu pokretanja stvari, mislim da mnogo toga mogu isto kao muškarci, naravno, neke stvari bolje, neke slabije od njih, ali generalno. I onako nekako sam se osetila ugroženo par puta, ali ne u tom smislu. Nisam imala te situacije, da li sam ih vešto izbjegavala kad sam bila mlađa, mislim da je to. Kad god bih naslutila da nešto nije, ja bi našla načina da budem... Ali nekako ne treba nalazimo načina, zaista ne. Nego treba da budemo zaštićeni u svim generacijama. I ne je ne. Mislim, to je nedopustivo. Ja lično mislim da alkohol, pošto sam čula sada isprika alkohol i druga opojna sredstva, mislim onda nemoj prijatelju to da koristiš ukoliko znaš da si problematičan na bilo koju temu i apsolutno mislim da to ne može da bude isprika, naravno, odnosno izgovor. Ali naravno da je teško porodici koja tako nešto čuje. Svakako da jeste. Ali znate što sam htjela da pitam Ivana? Jel po tvojom mišljenju to generacijska stvar? Zato što moj utisak je jedan ozbiljan utisak divljenja
prema vašim mlađim koleginicama koje nisu imale ovo kao u Hrvatskoj? Podnećemo prijavu, ali nećemo govoriti svoje imena, nećemo govoriti šta, kako, ovo, ono. Ne, one su istupile imenom i prezimenom i sa njima na suđenje dolazi veliki broj njihovih muških kolega da im pruži podršku. Je li to jedna nova hrabrost vaših mlađih generacija? Svakako da jeste i meni je to u svemu tome mi je to nevjerovatno da skupina mladih ljudi istupi na taj način. Ja se divim toj hrabrosti i skidam kapu tim mladim devojkama. Jer označiti se na taj način u ovom društvu, a mi smo društvo koje je sklono stigmatizaciji, znate, i izaći i reći otvoreno šta vam se desilo, na koji način vam se desilo, mislim da je potrebna enormna hrabrost i ja im skidam kapu na tom. Apsolutno divno. Ali ovo je definitivno, ja se izvinjam što se ubacujem, ja mislim da je ovo, u pitanju su javne ličnosti, mlade glumice i tako dalje, i mislim da je to vrlo značajno zato što na taj način govore i za sve ostale koje su pretrpele nasilje, a koje negde sticajem okolnosti nisu bile u situaciji da izađu u medije i da dopru do šire kruga. Ja mislim, drugo, ja sad sam pomenula i predstavu, znate, kod nas je osobina da se upire i prikazuju se likovi žrtava, a nigde ne vidimo likove, odnosno lica počinitelja ili nasilnika. Ajmo njih da izložimo i treba ih izložiti. A to što zalažu svoje ime, ja također kažem svaka čast, ali nekako da bi se nešto promenilo, ja mislim da je ovo početak promjena. Ja se nadam da ste u pravu. I ajde da se vratimo na povod zašto ste večeras kod nas. Dakle, radnička klasa ide u pakao, već sam naslov filma je prezanimljiv. Ivane, da li bi nam rekao o čemu se ovde radi? U svakom slučaju radnička klasa ide u pakao, da. Ili je već otišla. Ili je već otišla, da. Kako je rekao jedan od kritičara koji je pisao sjajnu kritiku, ili je vizija ili je satira. To mi je genijalno. Jeste, da. Dakle, može biti futuristički film, svakako je antiutopijski. Mnogo je sad tu komplikovano stvari da objasnim, odnosno da uvedem vaše gledalce u to o čemu se tačno radi u filmu, ali svakako je film jedan trenutni pokazatelj onoga u čemu se nalazimo. Da, fabrika je dakle zatvorena, nekada je zapošljavala ogroman broj ljudi, zatvorena zbog loše privatizacije i jednog podmetnutog požara. Sve, nažalost, sve nam onako budi neke asocijacije i možemo to da zamislimo da se dešava. E sad, Olivera, kakav je vaš lik? Koga vi igrate? Ja igram Draginju, jednu od radnica koja je u toj grupi radnika koji su se organizovali i koji su izgubili svako po nekog svog najmilijeg u tom požaru. I onda su se oni organizovali, prave prvo sindikalne sastanke, onda se negde okreću crkvi, pa kad ni to ne pomogne, okreću se dalje, idu čak u neku kako bi rekla, satanizaciju, odnosno traže pomoć od nekih neprirodnih sila, kako bih rekla. Ali ono što je meni, kako bih rekla, videla sam, naravno, pročitala sam sve ove kritike i apsolutno sve je tačno. Ovde od horora preko satire, preko prosto Mladen ovde meša žanrove. Mi smo to, Boga mi, radili dugo sa pauzom. I trajala je korona još uvek. Zaista. Ali nekako imam utisak da smo svi osjećali da pravimo dobar film. Da. I mislim da je film dobar. Ja zaista mislim da je odličan film. Pa ne, evo, rekla bi i te nagrade o tome. Dakle, premijera je bila na Filmskom festivalu u Torontu, na festu tri nagrade, nagrada Fedeora, je li tako, za najbolji evromediteranski film, nagrada Nebojše Đukelić za najbolji film iz regiona i nagrada za najbolju režiju, što su stvarno sve fantastične stvari. E sad, ko su ovde junaci? Radnici koji se bore, a za šta se oni bore? Za pravdu. Za pravdu. Za svoju fabriku, za pravdu, za neisplaćene plate, za i nekako za ostalo. A dokle će ići u tome? Istinu o tome šta si i kako ne ima. Pa idu do kraja u tome.
Mislim... Ne, zanimljivo je bilo slušati vas o svemu ovome o čemu pričate. Dakle, ne borba sindikalna, ne borba protesti na ulici, nego vidimo i ove neke... Sve, od protesta. Oni kreću prvo legalnim putevima, protestima i tako dalje. Jer sad će tu nići velika spalionica đubreta i tu se pojavljuju neki biznismeni, mislim. Ja igram Draginju. Mi smo i ti radnici koji su okupljeni. Nas je valjda devetoro stalno u grupi koja vodi celu stvar, Tamara predvodi, odnosno Ceca, a mi smo svi tu stalno, svako sa svojim ličnostima koje se međusobno vrlo razlikuju. Svi smo mi drugačiji, ali nekako se borimo za istu stvar, za istinu, za pravdu, za bolju budućnost. Sad nekom je budućnost jedno, nekom drugom drugo. Ne znam, Draginja želi da... Dobro, ali borba ih spaja. Kakav je tvoj lik? Ko si ti u filmu? On želi da postane biznismen. Da. A ti si s ove druge strane, ja? Ne, sa druge strane, da, ali izlazi svoje situacije, vidi u tome da pokrećući taj svoj neki mali biznis, koja je njegova ideja genijalna, uzgajajući činčile, misleći da će se na taj način obogatiti, da će tako doći do i ljubavi, i poštovanja, i samopoštovanja. Da. Kako je izgledao taj prvi razgovor za film? Jel se sećaš? Pa to je bilo davno. Jel Mladen rekao imam ulogu za tebe? Pa, otprilike, pošto sam ja i radio već sa njim, pre 11-12 godina smo radili zajedno na filmu Život i smrt porno bande, koji je također ansambl film i otprilike sam znao šta mogu i da očekujem u radu sa Mladenom. Ali mislim da je prvo probno snimanje bilo negde pre 6-7 godina, tako? Ja sam kasnije imao. Da, i to je bila jedna od verzija scenarija koji se toliko puta promenio da bismo došli do toga da me je zamolio da se ugojim za ulogu što sam ja i uradio, jer je došla i korona, pa u koroni nisam imao što. Taman nekako lepo, da. Da, tako da je dug je put bio stvaranja tog filma što se mene tiče. Tako da sam bio jako dobro upoznat sa likom Radeta i onoga šta ću uraditi i šta ću doneti. Zanimljivo je da produkciju filma potpisuje toliko država, to mi je fenomenalno. Srbija, Grčka, Bugarska, Crna Gora, Hrvatska i Rumunija, dakle jedan veliki regionalni produkcijski poduhvat. Pa to samo govori o kvalitetu scenarija u tom trenutku i ono kako su dobijeli sredstva. I sad, Oliver, za kraj rekli smo premijere u Torontu i na festu. Kako film dalje nastavlja da živi? Pa ja koliko znam, film će sad imati premijeru u bioskopima beogradskim, ali koliko sam ja čula od Mladena, film ići će sad po Srbiji, verovatno po regionu i po daljim festivalima. Kako da ne? Tako mi je bar objašnjeno ono bilo kratko. Postoji časopis Screen Anarchy koji je napisao gledanje ovog filma je grupna terapija. Eto, da uputimo ljudima kad dođu u bioskopsku salu šta mogu da očekuju. Znate šta je fantastično? Ja sam ga dva put gledala. Jedno je bila zatvorena projekcija gde nas, mi koji smo radili, pa nas je bilo jedno 12 i gledali smo i tu sam bila onako, aha, da. Onda sam ga sad gledala na festu, kad je bila zvanična premijera i tek sam sad videla još neke stvari. Mislim, a pritom, evo, rekao je Judy i ja sam isto tako bila na castingu, pa se dve godine niko nije javljao, pa se onda jedan dan javio Mladen. Ja sam bila na castingu za Stanku, za ovo što je igrala Silvija Križan na kraju. Znači, isto iz grupe radnika, koleginica igrala. A Mladen mi je rekao, poslao sam ti, ovo je definitivna ruka scenarija, krećemo probe krajem januara, krajem februara snimanje. Ja kažem, dobro, posle dva minuta stiže poruka, ali čitaj Draginju. Znači, ovako dva lika, mislim, ovu bije muž, ova je, ono, ja sam ženska, ja sam... Mislim, potpuno, hoću kažem, ali... Moramo da završamo, ali morate da mi kažete koja je Draginja, ta koji bije muž ili ova... Ne, ova što ne bije muž, ova što ima Sanda uđe u reality, to je Draginja. Super su ovom likovi. Hvala vam puno što ste bili kod nas večeras. Hvala i vama. Hvala na gostovanju. U Srbiji vidjet ćete samo tri farme gaje po 100 i više magaraca. Jedna od njih nalazi se u predgrađu Dimitrovgrada. E sad, šta je ovde zanimljivo? Mleko ovih životinja se pije kao lek, a vidjet ćete takva mu je cena. U zemljama Evropske unije litar se prodaje za 120 evra. Kod nas je dosta jeftinije, između 30 i 50 evra. I sada, iako je i to mnogo, potražnja je mnogo veća od proizvodnje.
Belka, crnka, crvenka, sivka, spaska, vaska. Ovde sve životinje imaju svoje ime. Najmlađi član na svet je došao pre samo nedelju dana. Na farmi ima preko 120 magaraca. A nije teško čuvati magarca zato što je to jedna vrlo otporna životinja, malo proaktivna u pogledu hrane, u pogledu uslova držanja. Naravno, treba imati nadstrešnicu koja je ograđena sa tri strane da životinja ne bi bila izložena vetru, kiši. Treba imati dovoljno hrane, prvenstveno seno, ispašu i treba imati volju da se brine o toj životinji. A ovde se o životinjama brine na najbolji mogući način jer je vlasnik farme veterinar. Porodica Ivanov se uzgojem ove autohtone vrste magaraca bavi od 2005. godine. Po mojem saznanju u Srbiji ima svega tri farme koje su sa većim brojem životinja od 100. Najveća je u Sremskoj Mitrovici, tamo Zasavica, oni imaju, mislim da imaju preko 300 životinja. Onda Krčedinska Ada, to je farma kolege Mileta Plavšića i ova je treća. Nutricionisti sve više preporučuju magareće mleko i danas ga smatraju funkcionalnom hranom koja jača imunitet. Preporuka je da se pije sveže, bez termičke obrade. Magarice daju znatno manje mleka od krava, ovaca i koza, tako da 20 životinja, koliko je trenutno na muži, dnevno daje oko 15 litara mleka. Magareće mleko je neku svoju renesansu u Srbiji dobilo, nažalost, tokom COVID-a. Znači, tada je veliki broj ljudi došao u dodir sa magarećim mlekom i imao pozitivne iskustva sa tim mlekom i onda se to samo povećavalo. Sad je pogotovo u ekspanziji zbog tog velikog kaša, takozvanog magarećeg kaša. Cena magarećeg mleka ovde na farmi je 3600 dinara, a kupu ljudi i ovde, dosta odlazi za Beograd. Beograd je najveće tržište u Srbiji, tako da najveći deo popije beogradsko tržište, dolaze ljudi iz Sofije, iz Makedonije i dalje potražnja veća od mogućnosti proizvodnje koju ima i ova i mnoge druge farme u Srbiji. Cenu od 30 evra ako se mleko kupi na farmi, tržište podigne i do 50, dok su u zemljama Evropske unije prodaje i za 120 evra po litru. Olivera Sašek Radulović, Televizija Nova, Dimitrovgrad. Naša zemlja je, znate to dobro, postala novi dom velikom broju Rusa. Tako da je jedna ruska porodica potražila sreću u Beogradu, započevši ne samo novi život, već su pokrenuli i biznis veselih boja. Hiljadama kilometara daleko od svog doma u Jekaterinburgu, pre dve godine Julija je sa svojom porodicom došla za Beograd, koji ih je dočekao raširenih ruku. U Zemunu su pronašli svoje novo mesto pod suncem, a ubrzo po dolasku odlučili su se da se upuste u preduzetničke vode. Odlučili da radimo nešto sami, otkrijemo neki biznes i majka je već rekla da nije mogla naći kvalitetno, prirodno predivo i zato baš predivo, baš prodavnica prediva. Predivno predivo je radnja po čijem nazivu odmah možete da zaključite da se nalazite okruženi predivnim bojama i različitim nijansama prediva. Ljubav prema štrikanju Julija je stekla kao mala. Štrikala sam u djetinstvu zato što nema u prodavnici ništa u 90-ih godinah. 90-ih godina. Naš magazin, prežde vsevo, o ljubvi k sebe, ženskoj individualnosti, koje vole da pletu. Iako su kratko u Beogradu, kažu da smo dobri domaćini i da su stekli dosta prijatelji. Mnogobrojne oduševljene mušterije iznova se vraćaju, što po materijale, što po zlatne savete i iskusne poznanice rade savuna. Poseban trud Julija ulaže u štrikanju džempera, koji su joj omiljeni odevni komad. Ali nam je otkrila da je zavolela još nešto. Rake, stvarno. Stvarno? Da. Od kaj si? Porodica Skladnik planira da ostane u Beogradu i da prošire svoj mali porodični biznis. Beograd im je, kako kažu, postao novi dom. Teja Nikolić, Televizija Nova. I ovim završavamo. Družimo se naravno ponovo i sutra, tačno od 17:30. Sledi naš dnevnik. Vi ostanite uz Novu. Prijatno.